volela bi to, a volela bi to, volela bi to. Gde si, Devito? Devito! Gledaj ga ovaj seljak, sad našo da ore njivu, pa sponabijem ti ga majke sa sve taj traktor. Majmunčino, majmune! Idemo opet, snimaj! A volela bi to, a volela bi to, a volela bi to. Moj prsti klize po njoj, yeah! Prava melodija, pijem viski, ne znam broj. Dobro bre, jebe mu mater, sklanjaj te krave odatle, jao, ne može da se snima od njih. Lepo sam rekao da snimamo kod mene u stan, ma jok! A vi kažete, ajde brate Devito, da snimamo na njivu. Evo vam njiva, jebo vas otac. To! Devito!